Mala bih trenera Ivkovića. Dobro jutro, mi ćemo, ono što sam najavioće, nastavit ćemo tamo gde smo juče stali, otprilike. Sada, što se tiče nekog kontinuiteta metodologije, očekivali su neke moje kolege da ćemo sada da uvedemo odbranu i da uđemo malo u detalj, što bi bio neki normalan metodološki nastavak onog jučerašnjeg treninga gde smo jako mnogo radili linije trčanja, radili smo jako mnogo toga u 5:0, posle linije trčanja u kontranapad i bojim se da smo juče radili ono otprilike što većina trenera radi na trenizima, radimo mnogo, mnogo radimo 5:0, mnogo radimo 5:5, jako se mnogo radi na pola terena, individualni rad smo jako mnogo zapostavili. Možda sledeća tema bi bila jako interesantna, što ćemo mi da probamo da organizujemo u svim regionima. Ako uspemo da organizujemo, nadam se da hoćemo usvojeno ove godine jedinstvenu, recimo, juniorsku ligu Srbije, da bi posle toga imali pionirsku, juniorsku i kadetsku i da napravimo određene brejkove tokom sezone gde bi okupili najtalentovanije igrače i njihove trenere. To smo nekada davno, davno radili 80. godina i da trener bude zajedno sa svojim igračem i da radimo, recimo, taj individualni deo najtalentovanijih normalno i igrača i njihovih trenera. Ja se nadam da će ta ideja da zaživi već ove godine, na tome radimo, a što se tiče ovog dela današnjeg treninga, ako govorimo o organizaciji treninga, naša tema je tranzicija u savremenoj košarci, tako da mi ćemo u najkraćim crtama sa ovim našim momcima da organizujemo trening na taj način, da u uvodnom delu 2:0 i 3:0 ponovimo možda nešto od onih jučerašnjih detalja koje smo imali, da ćemo odmah posle toga da ponovimo linije trčanja u 3:0, 4:0 i 5:0, ona tri detalja, tri napada u onom kontinuitetu kako smo igri, ako igramo preko centra, ako igramo flex iz istog rasporeda, ako čini mi se bilo je treće, ako je taj raspored bio, rekli smo, jedna situacija sa pikom, i onda posle u onom drugom delu treninga bi smo radili tranziciju u hendikep situacijama. Zbog čega mislim da treba da se rade pono uslovima treninga da radimo to hendikep situacije? Imao sam na jednom od prvih treninga, vidim Trunića ovde, kada je formirana ova kadetska ekipa igrači 94. godišta. I ono što sam ja video, sad možda je to delovalo čudno, na treningu se radila neka hendikep situacija i sad iz tih hendikep situacija igrači nijednog sekunda nisu poentirali. Odigrao je neki 20-ak i više napada bez jednog jedinog poena. Onda posle treninga se razgovaram malo sa igračima, pitam, pa čekajte, ne razumem, radimo neke hendikep situacije zbog toga da bi igrači trčali ili poentirali. Jer jednostavno ti igrači, to je bio početak rada, nisu imali postavljene određene zahteve. Naš zahtev sada u odnosu na koliko uspemo da realizujemo je bio da otprilike 1/3 poena postižemo u tranziciji. Da 1/3 poena, znači 33% ili 30% postignemo iz tih sekundarnih napada, i ono što je jako bitno u pozicionoj utakmici, kada je utakmica pod velikim pritiskom, jakih odbrana u malom procentu, da znamo kako i na koji način treba da iskreiramo neku određenu situaciju kad se rešava utakmica, da iskreiramo tamo da je ta mismatch pozicija, ako govorimo u napadu, kad se rešava utakmica. Evo, to bi bilo nešto u današnjem treningu, tako da ćemo mi da krenemo odmah. Ajde, postavite se ovdje 2:0, može da bude 5:1, 4:2. Radit ćemo saradnju 1 i 5, 2, 5.
nabaci loptu na tavu, ajde, parovi odmah neka krenu jedan, i radite ovu stranu i vraćajte se suprotnom stranom i dajte stih šest šuteva u saradnji koje smo juče radili 2-2. Loptu o tablo, otvori pas, otvori pas, ne slušaj loptu, idemo. Trči kao trener prvi. Dodaj, utrči, utrči. Kreni, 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 šta čekate, bre? Pas. Šest šuteva u saradnji. Traže pas, utrči. Pas. Isto, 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 radite novi koji, alo, alo. Ma ne, ne. Trči nazad, trči nazad, trči. Ma isto radite s ove strane. Isti šut, svaki šut dva puta. Brže, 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 ajmo kreni. Kreni. Pas. Trči. Isti šut. Trči malo sa ovom šire, šire, ovom šire, širom pozicijom. Šire malo i strči. Lakat poziciju tu ovde šire malo. Drugi šut. Iskreiraj taj šut iz driblinga. Ovaj šut iz driblinga. Utrči, fintiraj dodavanje, sad iske. Tajmik, tajmik mu daj tamo, daj mu dobar tajmik, ajde sada. Malo veći razmak, kad pređu pola krenite, ajmo sada. Utrči. Bravo. Završi iz pika. Završi 1-1. Malo više šuteva u pote... U... Brže. Oba. Nemoj da bude razmak između vas toliki. Utrči kao da ću da primiš loptu. Rame uz rame. Jel čuješ? Ajmo, ajmo. Hop. Daj pas, idi u pik. Daj pas. Stani, stani, stani. Pa ne, pa ne, stani. Stani malo. Stani malo. Dodao si pas. I, pa ne možeš da ostaneš, posle svakog dodanja pomeri se. Tvoj igrač je verovatno počeo da pomaže. U punom sprintu, pomeri se, primi. Primi, daj. Utrči u pik. Fintiraj. Utrči ovdje, pa dajte malo, spusti se dole u stav, stojite uspravno. Niste napravili ni jednu kretnju. Ajde sada. Pas. Pomeri, hop. Idi u pik. Hop. Šire malo. Oba. Ej, malo, malo, da je taj dribling, dribling i uručenje kao kvalitetnije. Uradite i pas ripost unutra, niste radili. Koriguj ko poziciju, koriguj poziciju malo. Ajde, ajde, snažnije. Pa, no, no, ajde, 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 ajde. Šta radimo? Ne čekaj loptu u mestu. Promenite stranu, ajde se malo ubrzajte. Ubrzajte i malo da se razigram bolju tehniku malo. Ajde, ajde. Odlično, ajde, ajde, sad malo smo uvatili ritam, ajde, ajde. Ajde, opa, pas. Šire trči, šire malo. Pa biraj stranu gdje ćeš da izađeš. Opu trči, evo ga. Odmah, odmah nabaci, evo je, evo je, može iz mrežice. Iz mrežice daj pas, ne treba. Tu daj iz mrežice, nastavi, ajde. Ajmo malo. Ajde, malo bolju komunikaciju imate danas. Traži loptu. Traži loptu, Lafe, traži, pas, pas, loptu. Govorite malo, ne čuje vas, ti uopšte ne čujete.
Ovdje vas, jedino se čuje, ej, da vas čuje malo, jedino se ja čujem ovdje. Traži loptu, traži mu loptu. Daj da ti čuje malo. Lepo, ajde. O... Ovu situaciju kada hoćeš da izbaciš loptu za šut iz gradije posle jednog i posle dva driblinga i posle finte, da igraš ti, da bude malo bolji tajming, jel? Evo ga, bravo. Ajde, vidi. Opik. Tako, na prvom pasu, niže dole, spusti se niže, niže dole, uvek fintiraj, ajde, pre polaska od driblinga. Dobar iskorak da bude, opa, pomeri, op. Bravo, ajde, ajde, završi. Da, odlično, juče ste na uvodnom treningu bili malo konfuzni, malo smo pričali o sadržaju treninga na početku, tako da ćemo danas da uradimo nešto kvalitetnije. Vidite, juče smo razgovarali o istoj situaciji, neka bude igrač jedan ovdje na lakat poziciji uvijek, igrači na drugoj latak poziciji, isti igrači neka budu 5 i 4 i 2 i 3 radimo u 3 na 0. Situacija gdje smo imali juče, jedan smo problem imali, nijedan igrač od vas nije tražio loptu u situaciji igre dva trailera. Ne postoji sada prvi i drugi koji igra kao centar, što ti juče gledao pa čekam ga da krene. Mi sada govorimo o reakciji, vi ćete reagovati na pas kada stigne, kada igraš primi loptu. Imaćete protivničkog igrača, sada govorimo o ovoj suprotnoj strani u situaciji recimo fleksa kad smo razgovali. Samo da ponovimo tri situacije, mi ćemo sve tri da izdemonstriramo ovdje i svako će da uradite po dva puta. Dođite vas trojica ovamo. Uzmi loptu ovdje lak od polovine, samo da pokažemo što želimo da radi. Znači ti trčiš kao krilni igrač, zaboravite ovo prvi trailer, jedan igrač u krugu i od vas nijedan igrač juče nije bio spreman da pogleda loptu, da primi loptu u ovoj poziciji. Nijedan. E se slažete? E sad dolazimo u jednu drugu situaciju kada tražimo uglove recimo u uvodnom pasu kod fleksa, tražimo dobre uglove i što se najčešće dešava? Dešava se da se igrač pomeri i kad se izvrši ovaj pas mi gubimo sve uglove. Mi sve uglove gubimo. I govorili smo o tri situacije. Prva situacija je da ćeš da pomeriš igrača gore i da utrčiš u punom sprintu, igraj malo odbranu. Igraj malo odbranu na ovom igraču ovdje. Znači ti ćeš kao... Ne, gledaj gdje je lopta. Gdje je lopta? Znači ti ćeš kao da se uvučeš. Znači u ovom momentu utrčavanja ovdje ja otvaram u punom sprintu, otvori. I sada uđite u kreaciju driblingom
pas rotira ili pas, možete samo malo ove večera. To je prva bila opcija. Druga opcija, ne kuže druga trojka, ajde brzo. Druga opcija, smo rekli da to bude situacija gdje ćemo da uđemo backpickom, tamo leđnim blokom, povuci igrača, trči, op, i otvori pas, i otvori se po 45 stepeni, i kreni odmah igru 1-1, prati tu, malo, to još uvijek nastavlja uvod. Šta smo rekli kao treću opciju, može da bude blokada donja i otvaranje, i kao zadnje, rekli smo kad povučeš igrača da ne govorimo mnogo, pas, povuci igrača, ti se zabodi unutra, utrči ovdje na posta, nema širinu, ti mora držiš ovu lakat poziciju ovdje, lakat poziciju da imate širinu ovdje, povuci igrača gore, primi pa, utrči, stani, pa ne stojeći, nego uradi to sve od početka. Ne. Znaš šta, uvijek traži, napadni tvog igrača iz konta, u kontaktu budi, traži loptu, igra je agresivnije i sad kad primi loptu trči u punom sprintu iza leđa. Op, utrči. Dobro, ajmo krenite. Kreni. Ajde, nastavljamo neke detalje se čereš treninga. Sad dve lopte radimo. Prva i druga lopta, idemo pas i trčimo nazad, ajde. Dve lopte, idemo, opa. Stani. Formiraj driblingom, nećeš i tvojom igrada, formiraj driblingom ovaj napad. Dve lopte i vraćajte se nazad, pas, malo veći razmak, ajmo kreni. Trči! Stop. Moramo, znaš šta, ako nastavimo ovako da radimo, da učimo problem. Nijednog sekunda nisi pogledao loptu. Sago si glavu, trčiš unutra u blok, igraš ti se uvukao unutra, oni nema ni problema da igra agresivno. Probaj da primiš pas, to je bio jučerašnji problem. Ajde sada, nemojte da kažete, ej, pa on je petica, on nikad i ne prima loptu. Nauči da primiš loptu, ajde. Ova. Op, de, stop. Širina i uglovi, nećemo da staje. Trčite na pas, ja ću da govorim, više nema stajanja. Širina, otvori po 45, uglovi, širina, kreacija, ajmo. Dajte pas, ej. Trčimo nazad. Na dribling kreni na dribling. Ne trči kroz teren, van terena trčite. Evo ga se. Evo ga, bravo. Kreni. Daj pas tu, odlično, ajmo. Ajde, Majstorović. Stop. Može i to. Može iz tog ugla. Ali gubimo, ja kažem, uglove i pozicije. To je u redu. Sad, to je jako dobra blokada da imate određenu širinu u prostoru, ali mi želimo da kretnjom ubacimo loptu ovdje hoćemo da primimo loptu, jer da ne dođe u situaciju da pogubimo sve uglove kad neko odigra malo agresivnije, je li jasno? Traži loptu, opa! Pa Lukoviću, da li ti uopšte razumeš o čemu razgovaramo? Stani malo. Ne želimo mi želimo da iskreiramo, ali želimo da primimo loptu ovdje. Ovdje želimo da primimo na 3-4 načina, vašom saradnjom 2-0 sad. Nemoj, slobodno igre, slobodno radi se. Ako nešto nije jasno, onda evo ga... sa Mandarićem ćeš lakše, budi malo sa decom u komunikaciji, ajmo. Opa, aj kreirajte, odlično, ajde, to je malo bolje, ajde. E, dogovorite se, sad birajte opciju, dogovorite se šta ćete da odigrate, dogovorite se, ajmo.
Gde je igrač ovde? Dogovorite se. Pa dogovori se sa igračima šta ćete da odigre. Slobodno igrajte, ajde. Govori, govori. Govori. Veliki je problem. Znate šta? Mi svi možemo da odemo na vrhunske klinike i da nam igrač na treningu radi šta god hoće. Među ovom decom ne postoji komunikacija. A ovo su naši jedni od najtalentovanijih igrača. Znači, mi moramo da definišemo šta se dešava u našoj košarci. Nisam ja došao ovde da kritikujem. Ja sam jedan od glavnih krivaca za sve to, verovatno. Godinama sam bio predsednik udruženja, napravili smo dobro udruženje, trudimo se da vam damo neka određena znanja i saznanja i na treningu sa tom decom ne radimo ništa. Igrač, organizator igre, govori, idemo donjim blokom Lukoviću. Ako vam terminologija ne odgovara, promenit ćemo je. Jesi mu rekao? I šta si uradio? Pa stani, Lafe, slobodno, ako nešto nije jasno, kaži. Nisi ga čuo, sigurno. Hajde, slušaj malo, nemoj mene da gledaš i slušaj. Slušaj svog igrača. Govorite sad i dogovorite se šta treba da odigrate. Dogovorite se šta treba da odigrate. Ajmo da uradimo nešto. Govori, govori, bre. Razbudi igrača, govori se. Ajde, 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 deca, slobodno, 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 brate, slobodno igrajte, ba. Vidite da pravimo i... Trči nas. Odlično, slobodno, ali ima, želim da napravite komunikaciju, kao što tražite loptu, kao što zaustavljate loptu, govorite. Idemo sada, držite lakat poziciju i sad trčimo linije, samo vrlo kratko, ponovite, i ono što ne tražimo mnogo, ubacite, kažemo 15, ubacite 8 puta, odmah se izrotirajte u četvorke da ćete navriti u kontranapadu i odmah kad kažem petorke, u petorkama pošto se 6-6 odigrajte, reći ćemo ovo što smo radili uvod u obe strane posle nap igru tu kao 1 uradite onim redom se flex ove detalje kao 2 i kao 3 uradite one situacije iz pika. To ćemo da uradimo u 5-0 i onda ulazimo u neki radni deo treninga. U redu? Dve lopte, 3-0, posle pasa ovde radimo krilo 1-3-5, 1-4-5, postavite se brzo. 3-0, linije trčanja, trčimo nazad. 3-0 ovde, kolona igrača ovde, kolona igrača tamo. Ne, bez trejlera sada. Bez trejlera. 3-0. Ne trčite paralelno, reakcija na njegov dribling, trčite u punom sprintu, kontroliši njihovu brzinu tu na centru. Stavi ako ti je lako, stavi malo čunje kuda treba da protrčimo. Ubacite 8 zice, rajmo. Idemo. Već. Kreni. Pas. Ko prima? Traži loptu. Na dribling kreni, na dribling. Bolji pas, alo. 2-3 driblinga i pas. Ko prima? Kreni. Ajmo sad, ajde. Ko prima loptu? Ajde, mora da se tu troji. Rotirajte, popunjavajte mesta. Stoji. Koliko su bacili zicere? Molim? I su bacili 3? Koliko su bacili, Istorić? Molim? Pa što je se stije? Pa brojite. Ako promašite iz početka, ja sam rekao 8 da skratim. Broj da vas čujemo sad. Broj naglas kad ubaciš.
Ajmo kreni. Rotiraj, pa rotiraj, primite loptu, odmah izrotiraj igrača ovde. Ovde možda budu 1, 2, 3 igrači, 1, 2, 3 igrači možda budu ovde. Slobodno. Koliko, ali čuješ što govore tamo? Ili, ajde. Ne trčite dobro, ne trčite dobro. Četvorke oformili brže. Idemo gori dole. Četvorke. Kreni, kreni. Gori dole. Sa uvodnim pasom. Ne komunicirate. Najbitniji faktor na treningu su igrači, ne trener. Vi ste najbitniji ovde. I budite komunikativni, govorite, idemo četvorkama, gore, dole, sa uvodnim pasom. Dajte odmah pas. Jedinice neka budu ovde, igrači sa pozicija trenera ovde i sada nek bude jedna ili druga strana. Ajmo četvorki, ajmo. Opa. Ne trčite dobro. Ne trčite dobro. Pun sprintu. Stop, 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 stop. Idemo sa dva uzastopna šuta. Na jedan i na drugi koš i dajte ovdje uvodni pas. Ajmo sada ulazimo, ajmo, sačekajte, sačekajte, bez lopte. Je, sa jednom loptom radimo. Sa jednom loptom i traži pas, gledaj se. Trči! Završi, završi sigurno. Da ne padne lopta na zemlju. Da ne... Ajde, mama. Ja, ajde, radi. Završi to lepo, bravo. Ajmo, ajmo. Uvedi, uvedi, pa da uvedi, pa nek prati najbliži igrač, nek uvede pas. Najbrži igrač, nek uvede pas. Vidi, da ne bude faktor iznenađenja, ja uvek idem, petorku, pripremi petorku, brzo, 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 i odigrajte jedan tamo i nazad, ono smo rekli. Petorke! Pet! Stop, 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 stop. Odlično. Nemojte da budemo u jučerašnjem problemu, pa ja kažem neka četvorka pokrije poziciju 3 i tako dalje. Dajte, napravite komunikaciju i svako nek igra svoju poziciju. Dobro je da igra 4 zna da igra na obe pozicije. To je onaj minimum. Ili na 3, 4, 5. Jer danas u savremenoj košarci ja bi jako volio da napravimo da svako zna da pokrije svaku poziciju. Idemo gori, dole i napašćemo trenerom pod koš. Ono smo prvo radili i učili. Smo radili sad uvod. Ajmo krenu. Dobro, može i šut. Ajmo. Ajde malo, dajte jedan kontinuitet. Stop, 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 sada svaki put drugu završnicu. Sad oba puta mi gurnemo loptu i poentira centar, dajte malo da vidimo šta se dešava posle ovog donje bloka, šta se treba, je li bilo utrčavanje? Šta se dešava posle utrčavanje? Dajte, napravite, razvijte ono, jeste sveći šta smo radili, ajmo. Pa radili smo i u prvom uvodu. Evo ga. Ajde, sad se malo razigrati. Nemojte sve da radite što ja kažem.
Ej, dođite ovamo, pa pripremite se šta ćete da odigrate, slobodno. Sad nema šta da čitate, dogovorite se, u 5:00. Stop, to nije dobro. Jesi ti počeo da gradiš igru 1-1? Pa, znate šta, jako je loše ako mi sada počnemo da skačemo i da ne uradimo ništa. Ja sam rekao, na pas, ti možda da sarađuješ sa igračem jedan što smo imali na uvodu, i na pas, ti možda izvršiš ovaj pas ovamo, ili Majstoroviću, daj mi pa loptu. Ili na pas, ako ovdje nema, isfinteraj taj pik pa utrči za leđa, utrči, ili možda daš ovaj pas ovdje. To su neke stvari. I kad počneš da gradiš igru, onda hoću da, ako si krenuo unutra, saradnju visokih igrača i igrača ugao. To nam nedostaje. I ti uvek svakog sekunda, kao igrač pet, kad počneš da igraš 1-1, ti mora da znaš koji ti je raspored igrača. 3 igrača na strani lopte, 2 igrača na strani pomoći, koji imaju određenu poziciju. To smo juče radili, smo rekli sve. Ajmo, idemo. Joj. Ajde, momci, ajmo. Oba. Može i to ako se uvuko taj igrač ovdje, ali u toj situaciji mora malo da otvori taj igrač pas na gore ako se uvuko, jel? Ajmo sada trojka, 3. Reagujte kada se kaže 3 igrača, samo da malo promenimo ritam sada. Trojka, u punom sprintu krenite, tamo, trčite nazad. Pa dobro. Ajde. Gdje je druga lopta? Nemojte se jedna lopta, kad završi, krećete drugom loptu. Pas. Samo dole, Lafi, jedan puta, drugačije radim. Jedna dužina samo. Bravo. Deo, ko popunjava? Rotirajte, popunjavajte mjesta. Jedna dužina, Lafe, samo. Jedna dužina, ajde malo govorite. Ajde, pa nije... Sve je u redu. Pripremi. Četvorki, ajmo, gdje je četvorka? Pripremi, organizuj četvorku. Tamo i nazad, primaš, ne. Stani. Nemoj se udariti, četvorke gore dole radimo, ajmo. Ajmo sad, ajde. Četvorki, petice, dve opcije radimo gore dole. Idemo, ubrzaj! Liniju centra u sprintu. Uvodni pas, daj pas ovdje. Daj pas, ko daje pas? Pas, jedna lopta. Opa, ne trčiš dobro. Odredi sad petorku, da ne budi, odredi petorku, idemo brzo, kad se zaustavit ćemo. Čekaj, završi. Petorka, ajmo.
Odigraj flex, dva, pas gore. Ajde, ajde sada. Stop, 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 stop. Sigurno da ste radili, jer recimo ovde od vas nijedan nije kadet, i recimo kadetska selekcija Srbije, NBA najviše minijatura, i ja verovatno isto i svi treneri imaju iz ovog rasporeda fleksa. Rekli smo, možemo da odigramo ispod koša, možemo da otvorimo, ali pitanje je tajming i uglovi. Tajming i uglovi. Na pas u trči. Na pas, samo se promeni. Ajmo malo sad kontinuiteta, jer sada još, rekli smo, kad bi uveli u odbranu, mi bismo istarali, vi imate talenat, ali imate lošu komunikaciju. Govori malo, pripremi. I, numeriš ovo kao napad dva, recimo. Ako je ono bilo jedan, dva, ajde. Govori. Opa, evo ga. Stop, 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 stop. Sledi kretnju igrača od koga si primio loptu. On ulazi u donju blokadu, izvrši pas, sačekaj back screen. Tri igrača, strana dva igrača, strana tri igrača, strana dva igrača. Ajde, razigrajte se malo. Ajmo. Ajde, moramo ovo da uradimo kvalitetnije. Sprint, trči. Pas. Opa. Opa, otvori. Možete da napravite neko otkretnje da promenimo mesto. Mandariću, probaj da iznenadiš malo, da ne daš taj pas, da reaguje na pas. Ajmo, ajmo, reigrajte, ja razgovaram s trenerima. Vi govorite. Kada odigramo 2 na 2, onda će strana tri igrača da očisti stranu, znači ići se malo na drugačiji način, ne treba ti dođe igrač ovde, ako hoćete 2 na 2 da napred da prekinete to. Pa govori sa igračima, ti mora da govori sa njima, ne treba, ti treba da kontrolišeš tim komplet. Trči! Može, znam, ali gledaj šta vi radite, recimo. Dobro bi bilo kada bi, ako bismo ostavili da vi to radite kako vama to sada odgovara, onda bi to bio veliki problem. Znaš šta se desilo sad? Čekaj. Pa ne, nisi, on nije da nije bacio pas, nego u momentu pasa ti si doveo, mi govorimo o tajmingu. Vi morate da imate osnovne pojme o tajmingu. Ti si doveo svog igrača ovde, on utrčava iza leđa. Prema tome, ovaj igrač bi tu loptu ukrao i primio bi lagan koš tamo. Ali, rekli smo, reagujte na pas, složite tajming, ajmo. Ajmo dalje. Pa probaj malo da izoluj, zašto da ne, nek urade nešto, ajde. Tu malo širinu morate da imate, morate trougao da formirate u širinu. Opa, odlično. Znam. Stanite malo. Zašto nećete da izgradite tajming? Kaže, reaguj na pas. Oni nisu izvršili ovo dodavanje, ovo treći put radimo, jer mi želimo u situaciji tri igrača, kad igraš primi loptu, ako nije krenuo jedan na jedan, ti daj, odigraj pas. Čekaj, evo ga, sad startuješ. Navedi igrača, iščitaj situaciju ovdje. Iščitaj. Traži loptu. Zašto ne odigrate ovdje ispod koša? Zašto ne date lagan koš ovdje? Gde trčite svuda bez lopte? Odigrajte na njega. Jer verovatno bi bila razlika. Šta igraš u tvom klubu? Koju poziciju? Molim?
Jer pretpostavka da bi te sada držao neki niži igrač. Pretpostavka je. Pa odigrajte na njega, sada ne postavljamo je odvoj. Odigrajte na njega i po istom principu si rotirajte u napadu. Ajmo, odigrajte, hoćemo na njega da odigramo. Evo ga. Verovatno da je, može i taj trougao da se formira, ali verovatno ovdje ima neka prednost. Dobro je, odigrajte ponovo. Probaj sa tu sa posta, posle finte šuta mu spustiš jedan pas. Opa! Opa! Ajmo dalje. Odlično. I pripremite petorku da odigramo kao napad tri, da ponovimo te sekundarne napade. Pripremi petorku, igrat ćemo tri. Ali radite to u sprintu. I prozovi trojku, ajmo. Trči nazad. Gdje je peti igrač? Ajde, u sprintu radi. Ajmo! Može i pasom. Malo bolju širinu. Ajde, bolji rad nogu. Ajmo sada. Je li vama jasno, da li je vama uopšte jasno zbog čega ja kao vaš kolega, najodgovorniji, smo zabranili u mlađim kategorijama da se igra iz pika? Da li vama jasno to? I šta bi trebalo da radite? To je moj veliki problem ovdje. Da li vam je jasno od mog trenera, najstarijeg ovdje, da naši igrači nemaju osnovne pojmove šta je to tajming i šta je pas? Nisu ovdje deca kriva. Oni nisu krivi za to. Jer vidite da oni jedini tajming imaju kad treba da igraju 2 na 2 iz pika. Jel vi definišete šta rade naši igrači? I najveći globalni problem u košarci je pas. U našoj košarci dominanta. Zbog toga što ne igramo bez lopte, ne krećemo se bez lopte i ništa ne radimo. I igrači nisu krivi za to. Nekoliko njih su prvaci Srbije u juniorskoj kategoriji. Da razumeju naše kolege šta treba da radimo. Imamo goste ovdje. I mi ne možemo sa toliko kvalitetnim igračima da sastavimo dva dodavanja u 5-0 u tajmingu. Mi moramo da znamo šta treba da radimo. Čim smo došli u situaciju pika, svi hoćete igrati kao Obradović. Pa ne možete igrati svi kao Obradović, je bo zbog. Pa ne možete svi igrati kao što igra Panatana i Koz da igra iz pika svi. Treba igrač prosto da se naviknu da igra iz dodavanja. E kada to budemo shvatili, onda ćemo nešto drugo. Moramo da budemo i samokritični malo. Ne samo nešto da pokažemo i da prikažemo i dođemo. Moramo da budemo samokritični. Zato sam rekao, kada dođe juniorska liga jedinstvena ove godine, pozvat ćemo najbolje igrače, a i njihove trenere. Pa ćemo zajedno da definišemo neke stvari. Ne postoji, kod vas ne postoji problem nikakav. Vi ste jako dobri mladići, talentovani, ali ovdje postoji jedan određeni problem. I mi moramo da ga definišemo. Odlično. Ajde, jedan time out, popite vodu, idemo da nastavimo da radi. Ajde.
slušaj. Ovaj, isključio vas. Kvalitetno, samo pravila igre. Mandarić, uzmi loptu ovdje. Dajte malo više loptu. Ko su parovi? Brzo odvoredite parove. Možda bude 1-5, mada uslovima igrate obično saradnja dva beka. Ovdje odbrambeni par, napadački par. Gazite linije trapeza. Gazi liniju trapeza, spusti u stav. Spusti u stav. Sakri malo loptu, idi malo ispred ovdje. Stani ovdje. I reagujte. Ako je pas ovdje, trčiš da dodineš liniju, radim u hendikepu. Laka situacija, ti otvori dobar ugao. Maksimum dodavanja jedno. Realizacija 100%, morate da date sve. Ostajte dole. Formirajte parove. Imamo. Čekaj, je li jasno? Ako je pas na njega, on treba ti izvršiti dodavanje da tražiš loptu. Ako je na tebe, driblingom. U odbrani igrajte i u punom sprintu probaj da stigneš. To je dosta teško. Stav. Spušti u stav. Stav. Ti. Stop. Jesi dao koš? Pa moramo da damo koš. Ja kažem, realizacija 100%. Mirko, broj šta ćemo da damo? Broj procenata, ajde, piši tamo. Idemo. Širi malo to. Stani malo. Hoćemo da organizujemo na celom terenu sa igračem sa pozicije 5 ili ćete dodati igrača da to organizuje bek. Izvrši pas. Ne, ja sam rekao, zavisi, ako ode pas na tebe, onda izvrši to dodavanje i ovdje jedno dodavanje. Dobro je, odlično. Jeste se dogovorili, ajmo. Vidi. Stani malo. Napusti visokog igrača da izvodiš faul. Stani malo. Tamo su sudarila dva igrača. Stiže igrač, ali govorite da on zna. Ti mora da prepozna situaciju. Stiže ti igrač. Promeni malo ritam. Idemo. Šire. Bravo. Ajmo. Stav. Sprint. Bravo. Stav. Idemo. Ne. Dajte kad... Stav. Sprintuj. Fintiraj malo. Stop. Jedno dodavanje. Stani malo. Morate da prepoznate. Malo fintirajte. Jednog momenta je odbrana otvorila ovdje. Prodrite. Čitajte malo bolje situaciju. Ajmo. Sprint. Ne trčite do... Ajmo sada. To je dobro, bio još jedan moment da još da pas ranije kad si privukao igrača, malo izanaliziraj malo situaciju slobodno. To je loš pas. Ajde momci, ajmo. To je faul, dobar pas. Ajmo. Ne trčite dobro. Uvijek budite u sprintu, maksimalno trči brzo. Opet ste... Sprinti, traži ugao, gledaj ugao. Pa dobro, treba da razgovarate. Jer koja je sad situacija? U momentu kad mu izvršiš pas, on je već u 1-1 u situaciji sa visokim igračem. Možda ako nije taj pas, reši se na fintu, na skok šut, traži neka rješenja druga. Je li jasno? Ajmo. Sporo trčite.
stani, stani, nemojte, nemojte, jako, jako je loše kad širite ruke. Sada ono igrački, tvoja opcija je bila mnogo bolja u situaciji kada si bio u poziciji kad dok ste imali širinu kad je igrač pošao da se izvrši pas. Već kad ste izgubili tu širinu, spor pas, došli su situacije, niste dali ko. Slobodno, ajmo. Ajde malo više kreativnosti da vidimo. Dobro, dobro, to je dobra finta i dobar šut. Ajmo, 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 ajmo! To je dosta dobro. Majstoroviću, malo sigurniji šut pod faulom da daš koš. Molim? Pa normalno. Drži čvrše loptu, čvrše drži loptu. Evo ti ugao, dosta dobro, sad je bolje. Imao, stop, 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 dajte formirajte brzo trojke, brzo trojke. Devdamit, uzmi igrača za trojku, tamnog, možete već po bojama. Uzmi, Aleks, ajde! Koja je trojka u napadu? Vi ste napad, vi ste odbrana. Vidi, igramo 3 na 2 plus 1. Možete sad tamo da iskreirate dva dodavanja, dok ne stigne ovaj igrač koji prati maksimum. Ajde iskreirajte malo bolje situacije. Ajmo sada. Stop, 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 stop. Vidite, vratite se nazad. Kada razgovaramo o tranziciji, saslušajte me. Kada razgovaramo o tranziciji, onda je jako bitna odbrambena tranzicija. Zadatak igrača koji prati je da zaustavite loptu i da govorite lopta. Igrač koji te drži leđa, igrate u tandemu kao dva igrača i onda vam stiže treći igrač. Prati. Obavezno zaustavite loptu što ranije možete. Neka bude širina, neka vam daju lagan koš. Vi ste, šta ste radili vas dvojica? Vi ste se vratili dole, bez ikakve odgovornosti, vi ste stali u liniju i šta Bog da? Jeste radili na treningu nekada ovo? Jeste radili na treningu? Aleks, jeste radili? Pa što ne odigrate onda to? Čekaj, zašto vi ne odigrate? Imate iskustvo vaše, imate vašu tehniku, imate vašu komunikaciju. Što ne odigrate onda to? Vi znate mnoge stvari da pokažete i nama trenerima. Nismo mi samo treneri koji treba da uče igrače, da edukuju igrače. Mnoge stvari mi naučimo da igra, pa dajte pokažite, to što znate pokažite malo, otpustite se malo, ajmo. Hajdemo. Loptu, loptu, gori. Ujebote, stani malo, pa stani malo, stani malo. Opet loša komunikacija, nećemo da stane ovako. Ko će bolje da zaustavi igrača sa loptom, on ili ti? Ti imaš visinu, imaš brzinu i možda blokira sve. Ti se odmah postavi iza leđa, igrajte. Ajmo malo da uradimo neke stvari. Hoćemo? Stav. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajde vidim, govori. Stop, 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 stop. Stop, vratite se nazad. Ajde. Znate što, ne, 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 stani, stani, Andriš. Moguće je da ste umorni, jeste umorni? Jesi umoran? Sigurno, ako si umoran, kaži, nemoj sada, molim, ali nemoj da govoriš protiv sebe. Znate šta, igrač ovaj koji prati, on mora da trči u punom sprintu i da proba da zaustavi igrača dole u poziciji tamo. Tako da nešto što radimo, uradit ćemo kvalitetno, bolje da ne radimo onda. Zato pitam, ako ste umorni, onda ćemo možda da nastavimo, možemo da napravimo i neku drugu prezentaciju. Znači, treba da stigneš, da zaustavimo, da napravite komunikaciju. Aj sad da prestanemo da igramo. Sve što radite, radite u punom sprintu, koliko možete sada. Trči, kad ti trči, da stigneš igrača i gledaj gde je igrač. Obično, na suprotnoj strani od lopte, da napravi zagrađivanje, da uradiš neke detalje. Idemo, stav. Idemo, stav. Dobro.
Da, ali vidite, momci, ovo je bila dobra odbrana, malo bolja komunikacija između dva igrača, ali mi smo 3-2. 3-2 situacije u igri koje su vrlo česte, gde mi treba da poentiramo, mi želimo da damo koš iz dva dodavanja. Želimo da damo koš iz dva dodavanja. Mi ne radimo sad na odbrani, ovo je uz tranzicija napadačka, ali malo da postavimo ovo. Ajmo, stav. Sprint, hajde, hopa, hopa. Loptu, loptu, govori. Gradi, odlično, ajmo. Hopa. Drugo dodavanje, loše. Brže, brže, brže rotirajte malo. Ajmo. Stav. Dobro, otvoren je šut bio. Ajde da ubacimo. Dobro je. Ajmo malo. Dobar šut, bravo. Sam... Dobar pas, sam si, ajmo, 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 klizova lopta, idemo. Ko loptu, govori, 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 loptu. Dosta dobra odbrana, jako loš napad. Ajmo. Loptu, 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 loš pas. Ti imaš dobar pregled igre, dobro dodavanje, malo finta, malo, ajde malo da se razigramo. Odlično, doći. Trebalo bi malo da napravimo ovaj pauzu i da razumemo šta treba da... Znači šta, kada radite, mi bi trebalo... u ovoj situaciji 2-1 da imamo realizaciju, da damo sve koševe. I nije sad jedan šut, to su šutevi koji ne smije da se promaču tako mi. Probamo sada jedna crna trojka, nek ide dole pod koš. Ovde ćemo da imamo problem, ti treba da budeš kao igrač 1, 4, 5, da ste neko možda malo... Hoćeš malo da promeniš nešto, ja? Pa dobro, dobro, sve će to da bude u redu. Vidite, radit ćemo odbrambenu tranziciju i napad negde u kontranapadu između 4. i 7. sekunde. Ne treba da uključujemo sat... počet ćemo od podbacivanja, vi izađite ispod koša, neka bude uvek igrač jedan koji treba da primi loptu u lakat poziciji, isto tamo, slušajte, postavljajte, se mi čujete, neka bude igrač 4-5 kao trailer i neka igrač krilni bude suprotno. Krenut ćemo podbacivanjem. Igrač se 3-3 uz pretpostavku da beli osvoje loptu. Igrajte ovde 3-3 u trouglu ili nešto od napada što znamo. Brani u momentu šuta, šutni ili daj koš. Crni tim uvodi loptu, vi izlazite napolje. Vi igrate odbranu, prema tome više ne postoji jedan. Ti u odbranbenoj tranziciji ti mora da uzmeš tog igrača koji trči u kontranapad. Pretpostavka. Ti ćeš da uzmeš kog igrača? Najbližeg igrača sa loptom. A ti ćeš imati već situaciju da budeš... stalnosti u reakciji. Nemojte da krećete ranije pre nego što se izvrši posle koša ili skoka prvi pas. Ako trčite ranije, onda igrate, nemojte da krenete, onda ćete pokvariti igru. Nemojte da startujete ranije pre nego se izloži prvi pas.
stav. Ajmo. Govori, govori, čvrsto u odbrani, odigraj nešto. Stani bre, stani, stani, stani. Pa traži loptu sada, reagujte, ja sam rekao, traži loptu, tražimo tranziciju. Jel ti jasno bez, zašto ne tražiš loptu? Traži loptu. Sad uzmite igrače i ponovite. Ne, ne, jedna lopta. Jedna lopta, nema razloga, jedna lopta, alo, jednom loptom igramo. Stav, ajde, opa, opa, trči! Gde je rešenje? Stop, stani, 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 pa previše driv... Ej, mi moramo da shvatimo da imate slobodu, da ja, vaš trener, dao sam vam pravo da sve te napade izvršite između četvrte i sedme sekunde, nema tuku tuku. Bršut, skok, realizacija, pun sprint, evo se razigramo sada. Ja kažem, napad traje između četvrte i sedme sekunde, kraj. I morate da uđete u opterećenje, da uđete u anaerobnu fazu i da znate da šutirate u tim uslovima. Ajmo sada. Ajde, sad govorite, malo se pripremi. Loptu. Pa je. Jel vi znate da... Dobro, dobro, nemoj da... Trče nazad. Nemoj da kažeš i sad nismo jasni sve. I vi ste sada na neki način pod pritiskom. Posle napada, uspešnog i neuspešnog, ko treba da spreči kontranapad? Verovatno ti, da probu da napraviš faul. Ovde ne treba da pravimo faulove, da napravimo tuču, a neka ćemo kažemo da sprečemo i faulom. Hajmo da se razigramo, ali jasno? Malo ste odspavali, ajmo sad. Daj, da... Jesu vam jasna pravila igre? Ajde da počnemo podbacivanje ponovo. Ajde. Ajmo gore. Traži ovo. Evo. Loptu, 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 govori. Govorite. Govorite. Bravo, pas. Uzmi, uzmi, uzmi igrača, loptu, loptu. Govori, govori. Dobra odbrana, dosta. Reaguj, reagujte, bre, reagujte, reagujte. Trči, trči, gledaj loptu. Šutni to. Uvedi, pas, loptu, loptu. Pa stani bre, malo je. Isi se umorio? Isi se umorio? Pa daj trči, brate, dajte da... Ej, ba, znam, ali ti nema vremena da ga zoveš da se on vrati u odbranu. Ti mora da reaguješ da sprečiš da primljem poentu. Može igra da se oklizni i da padne tamo i da se desi bilo šta. Nastavite. Da li se koš? Koji je rezultat? Piši tamo rezultat da znamo šta je. Loptu, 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 govori. Gde ste, gde, gde, ajde.
Fava. Ajde, uvodi, uvodi loptu. Gde se igrači? Loptu. Napadni loptu. Stani malo, stani malo. Ako ste napravili trougao, vi morate da znate ako želite da odigrate ovu situaciju, ako je to taj mis mač, ako niste odigli četvrta između radita, ako niste odigli između četvrta i sedme, se ga morate odigrati. Nemoj kad je on u situaciji ispod koša kreneš jedan na jedan, morate napraviti komunikaciju. Nastavi. Ne, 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 oni igraju kao crveni, a ovi igraju kao to, sabirajte te poene. Nema, o, igri crni protiv belih, jel? Ne treba četiri. Ne, ne. 3-3. Uvedi. Stani malo. Vrati se nazad. Ja moram da vam kažem, da vam objasnim da je ovo vežba tranzicije i da, da tvoj posao kao najbližeg igrača, taj uvodni pas kada izbaciš napolje, da li vam je jasno da ste sad u ovoj situaciji vi u 4-3? I ako izvršiš dobar pas, ja kažem napadajte između, u četvrtoj, petoj, šestoj i sedmoj sekundi. Mi vrlo malo slabo imamo tu realizaciju. Ali ti treba da primiš kvalitetnu loptu i da kreneš u punom sprintu. Ajmo, probajte da, da odigramo agresivnije u napadu. Ajmo, hopa! Ma li imate, ej, koje vi probleme imate u životu? Mogu da vas pitam nešto? Koje ti probleme, Aleks, imaš? Pa kaži zaljubljen sa ribama stavila da znam što se dešava s tobom. Nešto kaži, stani bre! Stani! Hoćete da radite nešto ili nećete da radite? Pozvaću trenere, oni će da demonstriraju bolje od vas. Šta vam je? Sad sam rekao igraču da uvede bolji uvodni pas, opet četa sa tom loptom i sa kurca da daješ ovako. Kako ti nije sramota, bre? Znači, sramota ti nije sramota. Pa ajde uradi kako treba da uradiš. Hajmo! Pa daj, stani malo, stani, vidi. Igra traje dok se ne postigne koš. Zašto si stao sad? Dajmo, odigrajte to. Ja mislim da ste umorni malo. Ako ste umorni, kaj kažete, napravim neku pauzu. Koncentracija nam je nula. Nula koncentracija. Uvedi! Gde je trailer? Ko otvara pas? Opa! Odigraj ti spika, odigrajte nešto od onog što smo radili. Stop. 3-3 ovaj napad traje, ja kažem, četvrta do sedma sekunda. Odigraj ti spika, odigrajte nešto što smo radili juče i danas. Uvedite loptu. Izgubili ste posled lopte, dajte, dajte crni loptu. Hajde, odigrajte nešto. Ajmo. Opa. Stop, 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 stop. Pa izgubili ste loptu, uključite se tamo do, primite pas i vratite se na, uključite se u igru, ajmo. Ajmo. Dajte im pas, igrajte odbranu. Stop, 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 stop. Jel možeš? Molim, daj. Pa nemoj da možeš, ako ne možeš, ako te boli, no, ajde. Odlično.
Ajde malo saradnje. Digni glavu. Da li je moguće, jer... Ajde, ajde, stalno smetar, ajde, slopa, daj taj pas, ajde, uvedite lepo loptu. Loptu, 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 daj da imam šta je sa odbranom. Odlično. Evo je. Odlično. Ajde, sad smo ušli u neki ritem. Ajmo! Loptu, loptu, loptu zaustavi. Govori. Šuti to. Uvedi loptu van terena. Baš, opa, ajde, ajde, ajde. Loptu, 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 igrače. Ne vraća se u odbranu dobro. Loptu, loptu, loptu. Faul, pa ne možeš ti sada, ja... Ej, mi govorimo o nekoj tranziciji, govorimo lopta, niko sem tebe ne može zaustaviti tog igrača. Spusti se, stavi, zaustavi igrač. Nemoj kad te obiđe da napraviš faul. Dobro. Ajmo dođite, ajde još jedan timeout kratak napraviti. Šta je? Koliko? Kada smo radili, slušajte me dobro, vi igrači naroče na poziciju 4-5. Danas smo počeli trening u 3-0, govorili smo o širini i danas u jako bitnoj poziciji igrača 4 koji treba da drži širinu, da otvori pas, da dobro čita, da može da šutne dobro. Mi tako reći nismo pogledali loptu. Tako reći nismo pogledali loptu. Zbog čega prvi put smo zajedno, sigurno za nekoliko treninga da bi to bilo mnogo bolje. I sada samo da pokažemo tu širinu da bi raširili, ako je ovaj crni tim u odbrani, uvek će jedan od vas visoki da se rotira ovde, da bude taj igrač koji prati, hendikep igrač. Da, vi ćete, nemojte da igrate zonu, vi ćete zaustavite loptu, usmerite loptu na jednu od strana, ne dajte sredinu, formirajte igru, a ti verovatno traži igrača kada zadnji igrač od ovih crvenih pređe polovinu. Zadatak odbrane je taj. Zadatak napada, kada mi napadamo... Kada mi napadamo, recimo, iz ove pozicije bi bio napadni što pre koš ili ugao, ti napadni kao, gledaj sada, zadatak ovog tima bi bio da gledajući širinu i ovaj napad, da iščita situaciju, ako ti izrotiraš na taj način, da pročitaš tu situaciju, da izbaciš pas tamo, dok on stigne, da napravimo dobar dan. Trebalo bi da trčite po principu pratećeg igrača trejlera u toj situaciji gde ste vas dvojica. Gledaj ti ako možda budeš kao petica, ti da otvoriš pas i da iščitaš dok oni ne organizuju odbranu. Ovde bi verovatno mogli da igrate, možda da bude ovde Majstorović, a ti budi... Ali dobro je, ajmo, krenite ovako. Ili jasno? Molim? Ne, ovde uvek visoki igrač da bi dali neku određenu prednost ispod koša. Komunicirajte kao tri igrača u odbrani, usmerite i igrajte, ajmo. Ajmo. Vi pripremite odbranu. Pas. Broj rezultat tamo nek stavi na... Još.
Ajmo, ajmo. To je dobro. Sprintuj sada. Gledaj linije. Evo, to je dosta dobro. Ajmo, ajmo, ajmo. Faul. Sprintuj. Otvorite, držite širinu. Širinu držite, loptu. Dosta dobro, ajmo, hopa. Stop, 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 stop. E, tu je jedan problem sad, verovatno. Mi kažemo prateći igrač, naš trener je napao ovdje, napao pod koš, a ti si ostao tamo u uglu, krije se. Otvori pas, šutni, ja? To morate da ostaje, to već to se ne postavlja pitanje. Odigrajte. Ajmo. Opa, trči. Nemate linije. Ajmo, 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 trči. Imao si siguran pas unutra pod koš. Igra sam, gledaj malo. Uvedi pas prema Istoroviću, šta će, uvedi pas, trči. Loptu zaustavi. Faul, uvedi. Loptu. Opet nemate pozicije, nemate širinu. Opet se krijete od lopte. Backdoor može. To je dobar pas. Ajmo, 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 ajde! Trči! Gdje su ovo linije? Napadnite. Pa stani malo. Očigledno da ste ovdje 2-2. Očigledno je ovdje da je bila 3-2 situacija. Imao si trenera koji stiže, imao si igrača. Pa onda tu da je 3-2 izgradi situacija. Nemoj sad vidjeti dribling na suprotnu stranu. Nastavite u ovom smjeru, ajde. Evo je. Dobar šut, a imao si misma situaciju. Malo to iščitajte, sad je to ta situacija, jel? Slabo igramo odbranu. Ej, dignite malo odbranu sad. Nemojte primamo toliko lagani koševa, ajde. To je faul, ne igrate odbranu. Sad imamo tri tima, Mirko, znaš. Sad je teško da izbere, sad imate svaki tim posebno. Pa znam, ali gledaj. Upravo... bio bi osnovno smisao i vama isto ove vežbe da igra sa loptom upravo osjeti, da igrači osjete prostor. Da osjete prostor. Ako je rotirao igrač sa one strane unutra, ti možda izbaci, to treba da osjetiš. Jer smo jučer bili, i sad je ovo izgleda bolje, ovo nije u onim uslovima igre, da mi vidimo trčanjem tog pratioca, trejlera, koliko mi to otvaramo prostor. Juče je to delovalo bez organizacije, ova vežba bi upravo pročitao, da baš ta pročitaš, on se zabo, izrotirao se igrač, stiže igrač, neka rotira, izbaci loptu na stranu. Taj pas je dosta spor, vrlo često igrač u punom spritu stiže taj pas i mora da bude brz. Dobro, ulazimo u igru
12 sekundi ćemo da stavimo da traje vaš napad. Ono sve što smo radili, uvek nam je tendencija da napadnemo u tranziciji između četvrte i sedme sekunde. Imate slobodu i to da budu kriteri, ali morate da imate i kriterijum šuta, da imate kreaciju. Ako nemamo realizaciju između četvrte i sedme, uđite u jedan od sekundarnih napada, nek recimo, i tražite realizaciju između osme i dvaneste. 4-4 ste, velika prednost je za napad, malo pre bilo 4-3, napad daje 12 sekundi. Startujemo podbacivanjem, ako hoćete daću vam jedan timeout, da vam bude stani. I tim koji postigne dva koša, on dobija jednu pobedu. Tim koji postigne maksimum dve pobede, on izlazi igra. Znači šta radimo? Igramo. Uvek smo u tranziciji, uvek smo u odbrambenoj tranziciji, napadačkoj odbrambenoj. Igramo tranziciju ili prozovite 1, 2, 3 ili se dogovorite. Ovde nam je mis mač u toj poziciji vaš protiv crvenih. Probajte da odigrate to. Vi crveni protiv belih napadnite u poziciji toj ili vi napadite u poziciji toj. Iščitajte neke situacije. 12 sekundi igramo. Svakoj ekipi brojimo poene. Mirko sudi. Ne, ti malo komuniciraj sa igračima. Ajde sad ako mogu ja da i sada ti odbrambenu ili drži odbranu. Mirko, ti broji malo napad, drži. Kada brojiš, date koše, malo napad. Dva koša, jedna pobjeda. Molim. Ko da koš ostaje u napadu ili... Da. Gledaj. Ko da koš ostaje, one ko da dva koša je pobednik i dobija jedan poen. Igraćemo, recimo, ajde odigramo do pet poena. Da prođe do pet poena. Ali da ne bi bio stano, ja isti koji dobija... Ko ima dve pobjede, mi startujemo ponovo podbacivanje. Vi kao budite sada tim, dogovorite šta ćete da odigrate. Sigurno ćete ući u igru sa posjedom lopte. Samo 12 sekundi ime za napad. 12 sekundi. Napadi su 12 sekundi, znači hoćemo da uđemo u ritam igre koji traje 12 sekundi. Jel taj sat možda se resete uvek na... Jel može se resetuje? Ne može tako brzo, ako bude intenzitet, ali ja ću gledati tamo na 12 da prekidaj. Dobro, ti prekidaj i broj na glas. Jesmo rekli da koriguješ odbranu, sad smo. Čuješ? Jesmo rekli napad. Broj 4 sekunde uvijek da pređu prednje polje. 1, 2, 3, 4. Četvrta do sedma prednje polje. Sedma do 12, osma do 12. Igrajte jedan od napada koje smo postavili. Iz rasporeda. Možemo da uradimo to? Greška, budite tim sada. Ovo je zadnje. Beli lop. Ajde, spusti se u stav. Ajmo Mandarić, ajde malo se ključi. Uvodi, priđi na celom terenu sad, idemo, uzmi loptu, govori. Pik sada dogovorom. Ja ako vam kažem iskakanjem ili preuzimanjem, ili dropom, to ne mogu da kažem. Ajde, zato, čekaj. Zato sad kažem, budimo tim, imate trenera, postavit će i daj detalji napada i odbrane. No. Vi posle dve pobjede uvodite, alo. Uvodimo loptu ovde, može 5, 4, 1, 2 igrač. I gledajte da odigramo neku izolaciju pleja, recimo agresivno celom terenu. Odigrajte nešto u odbrani. Beli. Odigrajte agresivno nešto u odbrani. Ajde, govorite.
Evo ga. Stop. Jel vidite šta se desilo? 12 sekundi, hoćemo da uđemo u takav ritam da odigramo 12 sekundi. Da iskreiramo u 12 sekundi. Nema. Ajmo, Beli. Priđite, pa hvala Bogu. Prilazite sada. Oduzmite im vreme, vi u organizaciji. Stani vre malo, ej, alo. Jel ti očekuješ pik? Šta ti očekuješ, Burazir? Ha? Pa on napravi šest driblinga ovde, vi spavate, jedan stoji u džogu. Pa stani malo, daj da napravimo neku komunikaciju, dogovorite se šta želite da odigrate. Imate punu slobodu. Nešto od onih stvari koje smo radili. Imate tri sekunde za napad. Broj. Baza, ako je na šutu, da. Loptu. Ej, igrajte odbranu sada. Crni loptu, uvedite ispod koša gore, priđite. Brže, brže, brže uvodi. Ovde, crni. Hajde malo, hajde sad, je li jasno? Igramo agresivno celom terenu. Loptu, loptu. Brže, baci brz, priđi. Prilazi, prilazi. Ajde, greška, greška, ispravi grešku. Gde su vam igrači? Pas. Uvodi. Ne, ne, ne važi, vreme isteklo. Nastavi, nastavi igru. Ajmo, ajmo, Mandarić, ajmo, ali gdje. Loptu, loptu, ajde odbrana. Jako slaba odbrana. Crveni dve pobjede imaju za redom, jel? Podbacivanje ovde, ajmo Mirko. E, ajmo da završimo. Dajte malo iskomod, sad se dogovorite. Da odigra, ne mora samo da bude iz pika. Može da odigram, odigrite možda neku situaciju iz fleksa, odigrite neku situaciju unutra. Sad za nadgradnju, za igru unutra nema vremena u 12 sekundi, možda iz pika gde su vam odbrane dosta slabe i nedefinisane, znaš, ali ima vremena za sve. Dobar pas. Prilazi, prilazi, gde su vam igrači? Ajmo, Majstorović, ajmo još malo, ajmo.
Aj, možeš, ajde, ajde. Loptu, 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 radi na loptu, ajmo, ajmo, ajmo. Stop, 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 stop. Na pištaljku mora, ej, na pištaljku mora da stane igra, a na ovaj, na ovu sirenu, ako nije prekinuta igra, nastavite. E, vidite sada, stani malo da vam kažem. Vi morate u nekom periodu igre kada vam odbrana da tu situaciju, ne sad u završci treninga, da znate da napadnete agresivni, da budete agresivni. E sada verovatno, juče ceo dan bile, imali ste verovatno koliko, dve demonstracije, dva treninga ili tri. Tri. I danas je verovatno, ste malo umorni i sada treba da vam damo neki predah, normalno. Ali ajde da odigramo još nešto, može? Ajmo, time out je bio. Izoluj, izoluj tu. Vrlo dobro. Ajmo crveni. Uvodi loptu, crveni, crveni, crveni. Izoluj. Stop, stop, stop. Čekaj, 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 čekaj. Jeste dobili, pa i, prva pobjeda, igrate normalno. I, ajde pripremite malo vode i malo pripremite nešto predah. Ajde. Idemo. Ajde, Luki, ajde. Uvedi, priđi. Ajmo, ajmo. Igrače, ajde, Lukoviću. Priđi. Igraj. Ajde. Šteta, ajde, ajde, bolji pa. Dobro, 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 ajde. Priđi, priđi, gdje ćete? Uzmi, uzmi igrača. Treća pobjeda crvenih, ja? Do pet smo rekli, ajde. Sati koliko je? Ujede, dobro je, dobro, tamo ćemo završiti. Malo smo i kasnije počeli. Loptu, loptu, ajde odbrana, šta je sa odbranom, bravo, igra je na jedan. Priđi, priđi, de, de, odbrana. Pa znam, stanima, stanima, pa znam, stoji spod. Znaš gdje je problem? Ti imaš veliko iskustvo, koliko imaš, imaš mnogo odigranih sezona. I stojiš spuštenih ruku da treba ti kada, i to stojiš na liniji između dva igrača. Pa pomeri se samo ta, si rekao loptu i tako da. To su veliki problemi, se slažeš? Pa ti mora da pomogi, sad ćemo svi da kažemo greška u dodavanju, njegova, jeste greška. Ali daj, daj, otvorite prvi pas. Ajmo malo, molim se. Završavamo trening. To je vaša druga pobjeda. Podbaci, podbaci, ajde. Ne, četvr. Pa izlazite, ulaze, ajde, brate. Podbaci, brže. Opet.
Opet ista situacija. Opet ista greška u dodavanju. Pa zna i loša pozicija, ovaj dečko malo da ne gleda dovoljno, znaš. On se trudi da izbaci. Ajde, rotiraj crveni loptu. Igrate odbranu uopšte. Crveni pet, ko je drugi? Ko je drugi? Po dve. Po pet sklekova, trebalo je 10, sad po pet posle delite. Vi ste izgubili. Samo kažete ko izlaze u loptu da taj drugi ostane dole, znači ne bi dvojica otišli. Dobro noć, dođite. A, ubrati, ispadne mi lopta. Vidi, ba ne, vi sada, gledaj, sada se sekirate zbog da detalje ispala lopta. Imali ste šansu, sigurno kontranapadu, greško kontranapadu, treba da se istrpi. Ako trčite i radite, i ja kao vaš trener moram da istrpim tu grešku. Daj, ovaj. Ovaj. Vidite, ja vam se ovaj zahvaljujem na pažnji i strpljenju. Mislim da je nekako smisao ovoga što smo želeli da uradimo bio jasan. Ovo sada što je ličilo ovi mladići kad su se malo ušli u ritam i odigrali, oni su odigrali to kvalitetno, isključio zbog toga, verovatno i zbog dosta umora, oni su juče imali tri treninga, da je odbrana bila jako slaba, tako da smo imali neku realizaciju i preciznost. Prema tome, naša tema je bila na način kako bi trebalo i da selektiramo igrače, tranzicija u savremenoj košarci. Kao što sam počeo izlaganje, više niko ne postavlja pitanje dominantnog centra, jako je dobro imati, ali uvek gledamo dominantnih igrača koji znaju da trče. Mi u krajnjem slučaju u našem postu je jako bitno da znamo da publika nikada nije dolazila kako će da gleda neku kvalitetnu odbranu. Da, to su vrhunski pobednički timovi koji znaju da kontrolišu igru odbranom i kvalitetnim napadom, ali uvijek se dolazi da se gleda koš, kako će koš da da, ko će da da više poena, i to je neki smisao ove najlepše igre na svetu. Hvala vam na pažnji, vidimo se. Hvala vama. Zamolila bih Borivoja Cenića da uruči treneru Ivkoviću plaketu. Mandes Franz. Hvala ti. I ja tebi želim puno zdravlja i uspeha i da pobediš. Hvala vam. Hvala. Gde je ovaj skinu?